Nakon hladnog vremena opet je u Dresdenu granulo sunce, a mi idemo Mittagsschlaf. Bruder Jakob, schläfst du noch, schläfst du noch? Hörst du nicht die Glocken, hörst du nicht die Glocken? Ding dang dong, ding dang dong. Posle ručka? Jedno dete. Jedno dete. Danas je dan protekao dobro. 2 Eingewohnungen. Pripremamo se za spavanje. Windel wechseln. Genau. Genau. Evo i zadnje pripreme. Zumachen. Zumachen. Gehen wir ins Schlafzimmer. Schlafzimmer. Moramo zamračiti prostoriju da bi se lepše spavalo. U ovoj sobi se mnogo lepo spava. Prijatno je za spavanje. Imam 2 zavese, to je 3. Da bi sve to bilo lepo zamračeno i tamno. Da bi djeca mogla lepo spavati. Danas imam samo jednu djevojčicu. Ona je veoma mirna. Skroz se privikla. Da, sada ćemo zamračiti drugi prozor. I ostaje još jedan prozor. I zavesa. Sada ćemo malo pospremiti ovdje. To ćemo pospremiti malo. I spavati. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog banja. Svi pod oblak i ruku i šapu došlo vreme. Laku noć, laku noć. Laku noć. Djevojčica je zaspala.
pošto je devojčica mirna, odlučila sam da se danas malo bavim mojim konceptom. Napisala sam ga sada za ispit, to jest imala sam stari koji sam popravila. Ovaj stari isto se zvao. Malo sam ga doradila i popravila. Evo ga. Palit ćemo kompjuter i krećemo. Evo, uspješno sam napravila termin. Tim što ovdje još traže. Evo, dobila sam mail, potvrđen mi je termin, potvrda vašeg zakazivanja za utorak u 16:45, kancelarija za građane, Uga Büros. Super, beantragung Führungszeugnis. Odlično. Srećna sam. Sada ću da obradim ovu moju refleksiju što sam poslala. Obradit ću je, malo ću da je sažmem, pošto je mnogo široka. I kad sve to završim, nadam se da će tamo Devojčica tada da se probudi, da neće pre. Pa se vidimo. Evo, sve je spremno da devojčica ide kući, ona se probudila. Da se izluftira. I ovdje isto. Išla, mama je uzela. Ona je tu sama igrala. To je sve tako ostalo, pa ću ja sad to pokupiti. I ovdje u kuhinji. Super nam je bilo danas. Evo, ja sam moju refleksiju završila, obeležila sam stranice i sada ću da iskopiram prvu stranu da vidim kako to izgleda. Moram da povežem na štampač. Pa ćemo onda to da vidimo kako izgleda. Nešto nije htjelo, pa sad moram da ga priključim pomoću kabla. To izgleda ovako. Dopada mi se. I evo broj strane isto. Super je. Evo ga, gotovo je. Ima 12 strana. Lijepo izgleda, zadovoljna sam. Sada još da pročitam. I to bi bilo to. Dragi moji, to bi danas bilo to. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte, komentarišite i zapratite.